J.K. Rowling. Ako želite da znate kakav je muškarac, dobro pogledajte kako se ophodi prema inferiornima, a ne prema sebi jednakima. Potrebno je mnogo hrabrosti da se suprotstavimo našim neprijateljima, ali isto toliko i da se suprotstavimo prijateljima. Nemoguće je živjeti bez neuspeha u nečemu, osim ako ne živite tako oprezno da možda uopšte niste ni živeli. U tom slučaju podrazumevano ne uspevate. Nije važno kakav se neko rodi, već u kakvu osobu odrasta. Utrnjavanje bola na neko vreme će ga pogoršati kad ga konačno osjetite. Svi smo mi ljudi, zar ne? Svaki ljudski život je isto vredan i vredan spasavanja. Ravnodušnost i zanemarivanje često nanose mnogo više šteta od očigledne nenaklonosti. Duhovitost preko svake mere je čovekovo najveće blago. Plašimo se nepoznatog kad gledamo u smrt i tamu. Ništa više. Knjige su kao ogledala. Ako budala pogleda unutra, ne možete očekivati da će genije gledati van. Ne treba nam magije da transformišemo naš svet. Svu snagu koja nam je potrebna već nosimo u sebi. Ne verujem u vrstu magije u mojim knjigama, ali verujem da se nešto veoma magično može dogoditi kad pročitate dobru knjigu. Stvari koje izgubimo imaju način da nam se vrate na kraju, ali ne uvek na način na koji očekujemo. Da li je debelo zaista najgora stvar koju ljudsko biće može biti? Da li je debelo gore od osvetoljubivog, ljubomornog, plitkog, sujetnog, dosadnog ili okrutnog? Meni nije. Sreća se može naći, čak i u najmračnijim vremenima, ako se samo neko seti da upali svetlo.